Ne pušim ja dugo, 96. ali ne mogu bez njih. Kad bi se ja mogu ovog vraga riješiti. Još nisam oči ni otvorio, već je mutan. Ja isto. Probudim se na WC, ispušim cigaretu i onda legnem opet. To je stvarno. Ovo je najveće zlo na koje sam se ja naučio. Ja isto, a nisam dok je Bog odo po zemlji pušla i imala novaca, nekad nisam imala novaca onda. Nem prsti žuti, jel forećem, ja istružim, evo gled. A vide u mene. Ja istružim sa onim šmir papirom, ja drugače ne mogu. Ma ne ide, ja i do mesto sam i svakim, imam pelem suđe. Samo šmir papir uzmite. Sve su to živci, ništa drugo. Živci, da, džabe i tablete i sve. Jedan posle jebe, ja dok sam radio jebe, ja se narodim ko životinje. Onda ti ne trebaju tablete. Ne trebaju, onda zaspoš, dođeš krepan, jedva čekaš da legneš. Da, da. Osim da te isti dan čekaj, ovako. Da. Ovo kad se zatvorilo i kad su ovo prodali za kunu, jebe, tada je sve odšlo. Da. I moj muž 3 godine ne radi u čeličani radio. Ma sve sam ja pogledao, ja sam VTG-u radio. Da. Ja jedem za 100 kuna 10 metara drva, ispiliti složiti. Kako koriste ljudi. Zna da nemaš novaca, za 100 kuna. Aj mi je tamo, možda će ovaj kretati. Ne, trebam tu. A nema ovoga još. Neće.